Mirka, idemo pitanja sa Instagrama koja je stigla za tebe. I prema što te pošaljem električnu stolicu. Znači ovako, ovo zanima... Ima li kraja svemu? Nema. Kad će se desiti vaša svadba? To je najiščekivanija svadba ikada. Pa još malo ćemo da vidimo. Da li može još da se čeka? Ako baš ne bude moralo, eto. Vi se još zapravo upoznajete i isprobavate. Da li je to to? Pa, jer i on da nešto... vidi da li sam ja taj, ja da vidim da li je on taj. Ali bilo nešto u medijima da kao desila se svadba, venčanje, ili tako? Ne, ja sam nije, nego sam ja na nekoj proslavi bila potpisana sa svojim prezimenom i njegovim gde treba da sednem. I onda meni to, na karticama je to pisalo ispred tanjira i meni je to bilo simpatično, nikad sebe nisam bila tako potpisano. Ja kao Mirka Vasiljević-Savić. Da, ja sam to primijetila i rekla, vidi ovo. I on je to okačio na Instagram, a Instagram izgleda jedina informacija. To je ispoznog izvora. Savić, Vasić, blizu. Savić, da. Zašto je Vujan, pa samo malo igra slova, da. Zašto je Vujan odlučio da završi igračku karijeru? Pa to pite njega. Vjerovatno je osjetio da je taj trenutak i da je dobio pravi poziv. Zašto te nema u novim serijama? Odlično bi bilo u mnogim ulogama. Pa evo sad će me biti. Da li planirate još dece? Najdivniji ste par, a ti žena, majka kraljica. Evo sad će biti. Isto, evo sad će biti. Za sada smo zadovoljni s brojem. Ko ne bi bio? To sam rekla i posle drugog i trećeg i četvrtog. Kako je biti mama četvoro dece? Sjajno. Jel posle dvoje sve jedno već? Pa nije. Nije, a? Svako dete je za sebe. Koje dete realno iskreno najviše voliš? Koje dete najviše volim? Pa zavisi od dana, koje je najbolje prema meni. Jel da? Ali nije ono prvo da se najviše voli prvo? Pa nije. Nije? Nije. Okej. Da li treniraš pa tako dobro izgledaš? Piju mi krv. Salo, mas, sve. Svaki dan po neko od njih i eto ti ga. Zašto ne otvoriš Instagram? Pijem mnogo piva. To je dobro, najbolji odgovor do sad. Zašto ne otvoriš Instagram? Ja sam kod piva. Pa ne znam, šta znam. Kada je to počelo, ja nekako nisam otvorila ni jednu društvenu mrežu, preskočila sam i nju i nekako lepo mi je da... sve svoje privatne stvari delim preko WhatsAppa i Vibera i tih grupa. Jednog dana, ako otvorim Instagram, morala bih da imam tim ljudi, jer nekako bih više volila da to bude nešto vezano za posao, a ne privatno. A za sada nemam vremena za to. Jer mislim da to stvarno dosta vremena oduzima. Koliko god da neko mislije neka... To je posao vremena Instagrama. Uđeš, izađeš kad ti se hoće na telefonu ti je... Ne, šta, ne izgubiš ni 15 sati dnevno. Pa eto to. Šta ti bre, ja kad slikam stopala, moram proverim da sam iseko nokte, brate, jesi opro noge. Pa to ti kažem. Znači, mora priprema. Da. Da li je na tebi sve prirodno? Kako? Da li je na tebi sve prirodno? Pitao čovjek na Instagramu. Žena, koja već? Pa, mislim, to je baš intimno pitanje. Nema potrebe na televiziji, ali ja sam zadovoljna svojim izgledom. U redu, hvala, izvini, molim te. Ne, ništa, ništa. Pozdrav čovjeka. Pozdrav za čovjeka. Kratko onda za Aleksandru, pa ćemo postati ceo krug za svakog od vas. Nema veze, možda niste ni pitali mene, Bojana. Ne, pitali su. Nismo tu da slušamo. Pitali su. Aleksandra, kako je u braku, ali iskreno? Dobro. Ali iskreno. Ali iskreno. Dobro. S kim imaš želju da snimiš duet? Nema, posle ovog dueta nema želju. Pa sad trenutno nemam želju da snimim duet. Ne. Ne, sad radim na sljedećem. I ovaj ti se smučio, realno. Šalim se, naravno. Dobro. Hoćeš da otpevate tu pesmu? Hoćemo. Pa mislim da je red. Ako hoćeš da imaš gledanost, baš ono. Baš, želim baš, da. Zato to ostavljam što kasno. Pa mora baš da bude neko, ne znam. Ja sam snimila i sa Pejovićem, sa njim... Snimila sam sa Sašom Matićem, sve ono što sam želela nekako do sada sam... S Pejovićem si baš dobro, vi ste kumovi. Je li ste da možeš sve da mu saspeš u lice? Mogu. I ne ljuti se? Ne ljuti se. Ne ljuti se, ali ne ljutim se nije na njega jer mi je donao točilicu za pivu. Carski, da li si sanjala kao mala da budeš poznata? Da. Pazi pitanje, pošto si živjela u Hrvatskoj, a sada u Srbiji, koju bi zemlju predstavljala na Euroviziji? Pa ja sam rođena u Srbiji. Aha, dobro. Odrasla sam tamo, ali sam rođena. Ja čitam šta su poslali. Šta bi rekla maloj Aleksandri? Maloj Aleksandri... Ne znam sad. Zatekala sam. Samo tako nastavi. Na koju pesmu s albuma si najponosnija? Pa na Filipovu, naravno, Zvuk tišine. Zvuk tišine. Ja, kako lepo, pogled bi upućen Filipu, preko mog ramena, u redu. Koju pesmu najčešće naručeš u kafani? To je bilo pitanje. Je li bilo? Bilo, da. Stvarno? Za Leksiku, da. Dobro, onda sam ga ja bez... Dobro, ko ti je bio idol? Brena Ceca, uvek isti. To je to, uvek isti. Uvek isti odgovor. Pitanja sa Instagrama, malo da vas uvedemo za... Pitao sam Mirku i...
Prijobićku. Za Bokija, šta se dešava s tvojim albumom? Za mene? Da. Ako imaš neki Bokija ovdje... Da, u pripremi je, da. Čekamo da je to uglavnom... Šta misliš o Aci Lukasu? Sve najbolje. Mnogo volim da slušam njegove pjesme, pogotovo one stare. Treće dete, hoćeš nam otkriti pol ili ime koje ste izabrali? Djevojčica. Pa i ime ćemo da vidimo. Djevojčica? Da. Kasandra. Onda Vida, koju ćemo da vidimo. Koliko je teško biti i dobar otac i dobar pevač? Pa šta ti kažem? Ajde, zviri se. Ne, stvarno da... Ne. Alter ego, alter ego. Ne, nastavim. Ti govoriš iz mene. Nemam odgovora na pitanje. Koliko je teško biti? Dobar otac i dobar pevač. Pitaju ljudi na Instagramu, otkud ja znam. Pa vidi... Stvarno je jako teško biti dobar otac. A dobar pivač to ne zna. Gagi ili Vuksa? Ko je ko? Dva člana benda. Dva člana benda. Zašto? Zavisi. Gagi ili Vuksa je pitanje sad. Deki. Pa okej. Milane, kad ćeš da se ženiš, vreme ti je? Evo, jeste. E, nek tebe neko pita za venčanje, ne samo mene. Slažem se sa gospođom koja je pitala. Sveru, koliko ti imaš godina, čovječe? Dovoljno. Zašto dobro? Za Saranu. Znaš šta je jedino belo na sahrani? 43, vanilica. Vanilica. 43 godine ima. 43? Da. Prave godine. Muškarac je, muškarac tek posle 40. Da, nije, realno. To sam i čekao. Tako je. Ispričaj nešto o nezaboravnim noćima provodimo u Varvarinu kad si bio student. Koliko majko. Ništa, u Varvarinu, ono što pamtim... Gde je rođen Conan? Pamtim da smo druge svirao gitaru i svako jutro su nas izbacivali, ali sa ulice, policija u 5 ujutru smo pevali malo ove. I ono što pamtim najviše u Varvarinu, pošto nismo imali para, svi studenti nema para, niko nema para, i znam da smo jeli, to sad ne mogu da provam verovatno, ali pošto nismo imali para za pljeskavicu, nego smo jeli lepinju i prilozi. Recimo, pljeskavica je 70 dinara, a lepinja s prilozima 20. Druže, kako je to ukusna lepinja bila, podgrena lepo i sve staviš, i kupus, i krastavac, i škeca, i jedi, kao budala. I evo vidi kakva linija. I čumur, sve. Evo linije sve govori. Svaka čast, bravo. Da li imaš devojku? Čumur. Ti? Ne. Ništa onda. Nemam. Kako je bilo igrati s onakvom glumačkom legendom Lane Gutović u Beloj lađi? Pa savršenstvo, prosto to je nešto što ću pamtiti u kraju života, jer Lane Gutović je jedna... Ozbiljna legenda i mnogo sam uživao, zavolao me, prihvatio me, pošto sam eto igrao nešto što je slično njemu u Beloj lađi, pa znaš, prosto nisam znao kako će da me prihvati, međutim, baš smo postali prijatelji tad i čast i zadovoljstvo je moje, bukvalno, to je savršenstvo igrati sa njim. To ćete pitati Mirku, koju veličinu glumačku onako ti pamtiš? Pa dobro, ono mene možda kaže, nastavi mene. Mene isto, pa ja sam glumila. Znači li si glumila u Ubici mog oca, tako? Kako je to bilo iskustvo? Fenomenalno, ali... A ko je ubio oca? To mi kaže, živo me zanima. Šta, ko je ubio? Ko je ubio toga? Ko je ubio oca? Ja sam se malo pogubio, ima 15 delova Ubica mog oca, ne znam više, pitaću Vuka Kostić. Ja znaš da nisam odgledala uopšte, plašim se. Samo sam neke segmente odgledala. A kako reaguješ kad sebe vidiš na tebe? Nikako. Nikako. Ja nisam htjela to da... Zato što, pa, prosto se ne... Ja sam mislila da se neću snaći. Bilo je okej, ali sam ja za nešto drugo, ipak. Ti sve uradiš super, ali si ti za nešto drugo, ali nema veze. Pa, mislim, za pevanje sam. Pokušala sam, probala sam, mnogo mi je lepo bilo, nešto novo za mene svakako. To je divno. Da, ali to je to. Mirka, ta glumačka čija koju ćeš ti pamtiti, koja je uticala na tebe najviše, mislim onako... Pa stvarno svaki kolega sa kojim sam radila me stvarno nečemu naučila. Ja sam baš krenula kod dete i nekako tad sam bila potpuno neiskvarena, čista i nekako tek sam se formirala kao osoba i svako od njih je nečemu doprineo. Nikola Ko je moj filmski tata i dan danas ga osjećam tako i neke stvari koje mi tada na snimanju govorio i učio i dan danas držim tih pravila. Nikola Simić me je često udarao po rukama i govorio ne glumi se rukama, glumi se iznutra. Seka je vrlo često umela dikcijski da me ispravlja, jer ona je žena koja na specifičan način govori, ali sve što govori se negde razume i čuje. Onda od Ljubiše Samardžića smo naučili, i Milani verovatno, a ja govorim sad u svoje ime, prosto tu neku laganu igru pred kamerama, da prosto igraš prosto i tiho, a da se sve oseti i razume. Tako da stvarno svakog kolege sam nešto imala dobro da naučim.
Lepo. Milan, još dva pitanja. Da li će biti još neki deo predstave Pevaj, brate? Ne, ne, ne. To je završena priča, jedna savršena priča, ali završena. Dobro. I neka anegdota s Kalinićem i Milošićem? Možda? Oj, druže, to... Sve je zajedno anegdota. Koliko ti trenuje se, ne mogu se... Ne mogu.